Na konkurs Niš Art Fondacije iz godine u godinu pristiže sve više radova i ove godine dostignut rekord od 2000 radova, među kojima ima ulja na platnu, grafika, crteža, instalacija. Tročlani žiri u sastavu Ned Arnerić glumica, Kristina Ristić likovna umetnica i Mrđan Bajić vajer za ovu izložbu izabrao je 58 radova. Nisam mogao da dođem, pa sam otkazao put i onda su me zvali i rekli su mi, nisam rekli da ću dobiti nagradu, kao ono, ipak bi bilo dobro da dođete. I tu sam već postumljen malo. Koliko vam znači, koliko je ovo podstrek za mlade stvaralce? Pa finansijski prvo je ono najbitnije. A mislim, ovo drugo će da ono, još je, prođe vreme pa će biti to isto veoma lepa nagrada za ostale. Tako da. Radim u zemlji trenutno, ali pokušavam da imam saradnju sa inostranstvom. Volela bih da ostanem ovde, naravno, ali umetnost je internacionalna, tako da svakako želim da imam izložbe i tamo i već sam imala, tako da želim tim dalje da se bavim. Prema rečima glumice Nede Arnerić, ovaj konkurs je za 9 godina postojanja oblikovao veliki broj mladih umetnika i podstakao ih na još bolje rezultate. Radovi puni optimizma, svetlosti, energije, tako da ja verujem da nam je Lale, Olja, Jovan Ćirilov, da su nam negde od pozadi pripomagali svojom energijom i jedna šarena, raznovrsna izložba kojom smo mi kao članovi žirija izuzetno zadovoljni. Izložba najbolje ocenjenih 58 radova Niš Art Fondacije moći će da se pogleda u Galeriji Srbije u Nišu naredne 2 nedelje, a zatim će biti preseljena u Beogradu.